A, nastavljamo naš jutarnji program. Milan Krkobabić, ministar bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj, gost našeg jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Evo sad mi sumiramo šta je posejano, šta je... Vidjet ćemo šta je požnjeveno. To ćemo tek da vidimo. To ćemo da vidimo. Juče smo sa ministrom poljoprivrede pričali kako nam vremenske prilike idu na ruku. Prošle sušne godine, znači 2016. bila rodna, pa sušna, pa da će ovo biti rodna godina. Često od toga zavisi sudbina Srbije. Da li je rodilo, da li nije. Zavisi, mi smo poljoprivredna zemlja. Evo da krenemo odmah sa podacima. To gledalci obožavaju, šalim se, ali od poljoprivrede izvoz nam je ukupno preko 3 milijarde evra. Uvoz negde oko 2 i sad to je ta milijarda suficita. Hrvati imaju more, ostvaraju tu taj suficit, uglavnom i to nekoliko milijardi. Naša prednost je ta poljoprivreda. I mi jesmo poljoprivredna zemlja u biti. Ako kažemo da 1.400.000 radi, ipak je to najmanja investicija, a više donosi nego fabrike, više nego industrija koja je uglavnom i pozatvarana i nemamo ni tržišta. Znači, i pšenica, i jabuke, i maline, i kruške, to sve možete izveze nas. Bilo koje tržište na bilo koju trpezu po svetu. To je najveća fabrika koju Srbija ima pod otvorenim nekom. Tako je, pod otvorenim, ali ajde malo i da ga zatvorimo. Evo sad to radimo, radimo ove plastenike dole na jugu. Može plastenik da se koristi za malinu i koristit će se sve više. Znači, da malo podižemo taj krov s onim zaštitnim mrežama, evo, sa tim navodnjavanjima. Ja putujem. Znači, to su zaštitne mreže. Znači, ne zavisimo od prvog grada, od protivgradne artiljerije i odbrane. Jer često ti ljudi koji spaljuju te rakete nisu plaćeni, ili nema raketa, ili nešto se desi i posle je kasno. I ceo jedan trud od godine dana nestane za 5-10 minuta. Iskreno, to je ozbiljno, stvarno ozbiljno pitanje, ta protivgradna zaštita, i zaslužuje da se posveti ozbiljna pažnja. Ja mislim da se o tome i razmišlja na jedan celovit način da to funkcioniše. Ovo je sad ad hoc... Ljudi koji su tu, zatiču se, prihvataju se da rade i rezultati nisu baš najbolji. A šteta bude ogromna. I sad, kad saberemo štetu i vidimo koliko bi trebalo uložiti u to, onda je daleko bolje uložiti. Ali te bi one u vladi poveravali najteži zadatke. Od javnih preduzeća do zadrugarstva. Kad treba obnoviti, evo, mi smo imali poljoprivredne kombinate i zadruge. To je bilo na jednom evropskom, svetskom nivou. Svi služilo je za ugled. Dolazili su ljudi iz raznih zemalja, tražili su da im se napravi kopija PKB-a. I sad ti ponovo obnavljaš nešto što smo imali, a što je zbog gluposti i nerazumevanja srušeno. Stoji tako. Napravimo mi te greške, damo autogolove i uglavnom sve te krupne stvari koje promašimo, sami smo krivi. Onda krenemo iznova. Sad smo rekli šta je poljoprivreda, sad smo rekli za tu fabriku pod otvorenim nebom i moramo da je pristupimo na pravi način. Evo ga, pored Beograda imamo PKB. Malo ljudi zna, tu je 28.000 hektara zemljišta. To je bio Rit. Evo da spomenemo jednog čoveka, ti ga sigurno znaš, Aca Pavlović, pokojni čovek koji je zajedno sa Perom Zečevićem utemeljio PKB. Robijaš iz logora, 4 godine proveo u Nemačkoj, predratni skojevac, vratio se u Beograd za suku rukave i od močvare napravio PKB sa najsavremenijom tehnologijom. Znači, umro u Beogradu, nikad nije obukao zimski kaput, uvek je nosio mantil i smatrao je da je zimski kaput buržoaska kategorija. Ostavština tog Aleksandra Ace Pavlovića je PKB.
Ja mislim da je to nešto što jedan čovjek može da uradi. Mi se sjećamo ljudi koji su nešto uništili, koji su razrušili. A se ne sjećamo ljudi koji su nešto... Mnogo su zanimljivi koji su razrušili prirodu rodnog kraja, jel? Da, koji su razvali, koji su reformatori, koji su zatvorili i fabrike i poljoprivredne kombinate i zadruge. Nije tebi lako da sad to obnavljaš što je ko zna ko razrušio? Nije lako, ali kažem, evo, uzeo sam taj primjer PKB-a. Beograd treba da ima jedan takav veliki kompleks. To je sigurna rezerva za dobru hranu, za zdravu hranu. Da najbolje što je bio u PKB-u, to je, znači... Frikom, da ne nabrajamo. Frikom, Imlek, sve to odvojeno i ostali su samo farme. Primarna proizvodnja je, znači, ostala onaj finalni deo, onaj koji donosi novac, koji donosi zaradu, on je nestao. I sad kad radimo u ovim zadrugama, poenta je cela upravo da dobijemo finalni proizvod. Da objedinimo te primarne proizvođače i da napravimo jedan finalni proizvod koji može da donese više. Evo, imamo na vezi Branislava Golana. On je jedan od entuzijasta koji se bavi poljoprivredom i u komitetu Srpske akademije nauka i kao novinar. Da vidimo šta će on reći. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, ja sam Branislav Gulan iz Novog Sada. Ceo radni vek proveo u Beogradu, bio novinar u Borbi, Komori Jugoslavije, Komori Srbije. Pa zaintrigirali ste me, posle vas zato pozvao. Vidite, kada ste govorili o PKB-u, PKB se nalazi pored grada koji ima 2 miliona stanovnika. Prema tome, grad je da proizvodi hranu za 2 miliona stanovnika i tržište mu je na dohvat ruke, prema tome i proizvod treba ga zadržati u državnom vlasništvu, da treba ga rasparčavati. Inače, ako pogledamo današnje stanje na selu, ja bih rekao da se naše selo gledalo iz kabineta. Gatali smo u glibu stereotipa i predrasuda, a o našem seljaku smo govorili kao o nepismenom, konzervativnom, neobrazovanom. Seljaci do sada uvek bili potcenjeni. Jednom su ga ubeđivali da baci više đubriva, drugi put da izvrši komasaciju, treći put da seje ovu ili onu sortu. Selo je bilo zapostavljeno, a dokaz je da ni u Ustavu ono ne postoji. Danas je situacija takva da nam nestaje svako četvrto selo, a i ubre nam rodi se 64.763 bebe su rođene 2016. godine, umre više od 100.000. Dakle, Srbija polako nestaje. Odlučujuća je uloga sela u obezbeđivanju hrane. Selo je čuvar etnokulturalnosti društva i značajna mu je uloga u ekološkom prosperitetu zemlje. Selo je važan faktor u rešavanju pitanja i kvaliteta života, reprodukcije i čuvar je ljudsko kapitala. Da li će Srbija iskoristiti ovu najnoviju šansu, najnoviju akciju ministra Krkobabića? Toliki ljudi su prevarili seljake, prevara ih za svaku setvu, uzmu im u besenje ono što oni stvore, očekivali su mnogo više, niko ne može da im garantuje cene, seljaci su toliko puta prevareni. Ministre, nije lako razgovarati sa seljacima. Oni, nije možda čak više ni biznis u Srbiji maline. Kaže, ajde, sadite lešnike. Ljudi čak vade malinjake jer ne znaju gde mogu da prodaju, po kojoj ceni. A nije lako s njima razgovarati. Zato što smo mi navikli kad razgovaramo da im govorimo, da im držimo govore, da im pričamo. Hoće dijalog. Tako je, hoće dijalog. Hoće i oni nešto da kažu. Glavna umetnost u ovom mom poslu kad idem, ajde neka tajna nekog uspeha malog, da tako kažem, je što hoću da saslušam. Hoće onda ti, hoće da ti kažu. Po realne stvari, šta ga muči, kako to nabavlja, kako plaća. Ključno je kad uzme taj repromaterijal, seme, đubrivo i sve to, da ne mora tad da ga plati. Počeli smo baš emisiju kad će da požnje. To će biti tek na jesen. Hajde da... Pa ne znamo, da će biti grada, da će biti suše. Kad tu letinu prikupi... Da će biti snega za 1. maj, mi ništa ne znam. I to je ključno što ga muči. On mora da ima sredstva, mora da ima nove pare, govorimo konkretno parama. On mora da ima i kapital i plati. I kad je rodna godina i kad je nije. Porez ga čeka. Tu nema šansi da ne plati. Struju, porez, sve one dažbine koje ima. I ovo recimo, interesantan podatak, 200.000 zemljoradničkih penzionera.
To su male penzije. Ali za njih dosta dobre. Neko bi rekao, šta je to? Naravno da nije ništa. Oni ne žive od tih penzija. Oni dalje ti ljudi rade, i sa 60 i 70 godina, obrađuju zemlju. Ta penzija im dođe da izmiri malo ono obaveza, da plati porez, da sve ono tekuće što mu najde. Znači, oni shvataju gde su i traže samo razumevanje. Ne mogu da se pojave u banci. Koji to seljak zakuca sad u banku i on kaže, idi u kreditni biro, on kaže, čoveče, kakav kreditni biro, gde moj kreditni biro, idi ovamo, idi tamo. Čime ćeš da garantuješ? Daj hipoteku na ovo ili ono. Znači, to su praktične stvari koje ga dave, koje ga guše. A da ne pričamo sad o nakupcima, prekupcima, o svemu ostalo. Oni se žale, malinari neka njačare, ovi se drugi koji proizvode za pijacu na nakupce. Da, najmanje ide onima ko to proizvodi, da im uzmu tu robu, da na njihovoj grbači se bogate, ko zna ko sve. I s druge strane, evo, 630.000 porodičnih gazdinstava, malih, prosek oko 4,5 hektara. Evo u okolini Beograda podatak, 30.000 porodičnih gazdinstava. Znači, ovim prigradskim opštinama. Barajevo, Surčin, Mladenovac, Obrenovac, Lazarevac, Grocka, da ne nabrajam sad one između. Znači, 30.000 porodičnih gazdinstava. Ako kažemo da je tu 4 do 5 članova, znači, 150.000 ljudi sami sebi obezbeđuju egzistenciju. Nisu došli u ovaj studio kao ja ili otišli da budu policajci, vojnici. Ne čekaju ništa. Oni daju državi. Seljak je uvek to radio, radi i sada. Niko jutros nije se zamislio da li će on na tom svom malom dobru nešto da uspe ili ne. Ali porez će stići. Račun za struju će stići. Račun za vodu će stići. Sad će da im naplate i odnošenje smeća, je li tako? Svi računi će uredno stizati. I treba da stižu i mi to moramo da izmirujemo, jer država ne može da funkcioniše ako smo ozbiljni. Kad oni to izmiruju i prihvataju, hajde vidimo kako da im pomognemo. Ovo o čemu smo sad pričali. Ali evo, nevolja je što osim industrijske proizvodnje u poljoprivredi, to su ljudi koji imaju desetine hiljada hektara, koji obrađuju zemlju na najmoderniji način. Evo, bio je ministar poljoprivrede juče ovde. Naši prinosi su već na nivou i Danske i Holandije, gdje se obrađuje na taj način, gdje se navodnjava. A s druge strane, imamo staračka domaćinstva. To je većina Srbije. Našto ovaj Šumadija, jug Srbije. Tu se ljudi dovijaju, niti znaju šta da... Oni seju po planinama i pšenicu i kukuruz i gdje ne uspeva. Agronomi im savjetuju da se bave voćem, povrćem. Oni su u nekom beznađu i praktično obezbeđuju sebi da prežive. I ništa više. Imamo tih 10-15, hajde nek imamo i 100 tih krupnih koji postižu te efekte. I to je dobro. Naravno, nismo protiv toga. Hteli smo tržišnu ekonomiju, hteli smo ovakvu oštru utakmicu. Imamo je. Ali imamo i nešto što se zove... A ne možemo od penzionera očekivati da oni... Znam, ali imamo... Ali imamo nešto što se zove srpski usud. I ne samo Srbije, nego Balkana. Pa čak i Južne Evrope u celini. To je taj mali posjed. Na jugu. To je prosek 2,4 hektara. 2,4. U centralnoj Srbiji znači do 4,5. I na tako malom posjedu 630.000 gazdinstava. Ja ponovo govorim o brojkama koje su užasne. I živi 1.400.000 ljudi. To je koliko? Skoro četvrtina populacije. Nešto malo manje od četvrtine populacije. Živi i radi. I samo brine o sebi. To je to. Znači, mi iz toga ne možemo da pobegnemo. Ne mogu da pobegnu ni Hrvati, ne mogu da pobegnu ni Italijani, ni Španci. Razgovarao sam sa tim ljudima, imamo dobre kontakte. Svugde su isti problemi. Sve su to isti problemi. Pa evo, ali ih rešavaju malo. Imamo Slavoniju koja je zarasla u koru. Niti žive Srbi, niti žive Hrvati. A tukli su se. A tukli su se, ne živi tu niko. Niko više. Ali uvek deluje da je tamo negde mnogo bolje, da samo mi imamo te probleme. U stvari, problemi su vrlo slični način u rešavanju
treba da se razlikuje, da pojednostavimo rešavanje problema? Ljudi idu tamo gde je bolje. Tu nema nikakve dileme, niti mi možemo da tražimo da mladi čovjek ostane ovde. On ima pravo da ide. Evo sad, da vi ili ti imaš 20 godina ili ja, imali bismo pravo, jel tako, da razmišljamo na tu temu. Pošto smo patriote, mi smo ovde. Znamo kroz šta smo sve prolazili i ima tu i zanimljivosti, jel se slažemo oko toga? Pa ima sve. Ali moramo da im omogućimo, znači, mogućnost izbora. Znači, šansu da biraju, da se opredele. Ako im stvorimo uslove, ostaće. Ako im ne stvorimo uslove, otiće će. Koliko je otišlo Rumuna? Na vezi. 3 miliona, 2-3 miliona, Poljaka. To je trend. Gospodin Miomir Filipović, glavni urednik seoskih novina, koji je na Sretenju dobio nagradu, srebrnu medalju za zasluge. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Svima vama u studiju. Posebno pozdravljam ministra Milana Krkobabića i mog kolegu Milomira Marića. Izvolite. Stvarno to radite do detalja. Svaka čast. Slažem se sa ministrom da treba prvo stvoriti uslove i samo bi jedno rekao da mi u Srbiji ne treba da gledamo uopšte šta rade Španci, šta rade Italijani i tako dalje. Mi treba da gledamo srpske uslove, kako možemo mi da napravimo najbolje uslove da naši ljudi na selu, pogotovo mladi, ostanu da nešto proizvode i da za svoju porodicu. Ovaj potez ministra sa zadrugama je fenomenalan. Pazite, zadruge su postale u Srbiji pre 100 godina i pričaju kako je to komunistička tvorevina i tako dalje. To su takve gluposti da više ne mogu to da slušam, razumete. Zadruga je vrlo važna da opstane u selu i da se ljudi organizuju kako bi mogli da stvore neke nove vrednosti. Ja ću vam dati sam jedan primer oko kupovine traktora. Pazite, u Srbiji sad trenutno može da kupi možda 3-4 hiljade maksimstva traktora. Jer ima 15 hiljada evra, treba da nabavi prvo da bi kupio traktor, da bi dobio povraćaj 10 hiljada evra. A zamislite, ranije moj otac imao 5 hektara zemlje i kupio je svu novu mekanizaciju sa 5,5 hektara zemlje. Znači, u ljudima u selu se stvoriti uslovi da svojom proizvodnjom, svojim radom mogu da stvore takve uslove sebi da mogu da podignu kredite i da to lako otplate, razumete? Ako ne budemo stvorili, ne možemo računati ni na kakav napredak sela. Ljudi moji, u Srbiji ja sam slušao dobro što ministar govori i sve je u pravu. Pazite, treba voditi brigu o 600, 700, možda 800 hiljada porodica koji imaju 3, 4, 2 ili 5 hektara zemlje. Manite se li ovi stotinak i hiljadu koji imaju, šta ja znam, tamo 100, 200 ili 5 hiljada hektara koji su kupili pod sumnjivim okolnostima. Zato treba napraviti poseban zakon i posebno neko rešenje i ne treba njih uopšte pominjati. Mi moramo da spasemo malte ne pola Srbije, ljudi u selu koji žive, da dobiju uslove takve da mogu da normalno žive i da stvaraju porodicu, da se mladi momci žene. Znate kakav je problem u selu od 100 kuća? Pa tamo 20-30 momaka nije oženjeno. Pobeglo je sve iz sela jer nema uslove da može da živi normalno. A kad mu stvoriš uslove, on ne ide u grad. Ima automobil, zove za 10 minuta u svakom gradu. Pazite, neke stvari, mi stalno se poradimo sa nekima. Manite Holandije, manite drugi dve. Ne da vidimo kakvi su uslovi u Srbiji. Pa vidite, ministar Krkobabić da nije pokrenuo, pa nijedna pošta u selu više ne bi bila. Oni prethodnici su ugasili sve pošte, 2000 pošta je ugasila u Srbiji. Pa moja selo sa 1000 stanovnika imala je 2 svetska rata, imala i poštu, javno kupatilo i dom zdravlja i sve. Danas u Srbiji, garantujem životom, više od 1000 sela ne dolazi lekar, ne dolazi autobus. Ljudi, šta mi očekujemo da razvijemo? A selo je rodno mesto Srbije. To je reka koja ima izvor. Ako izvor zapušimo, nema više ove zemlje. Hvala, hvala puno. Evo vidio, ministre. Čuli smo ilustraciju. Da, evo, u svakom selu zna se zadružni dom. To je izgrađeno pre 100 godina, pre 50 godina, znao se, uglavnom su ti srušeni krovovi, to više ne radi, tu su nekad bile i zabave, tu je život se oko toga se odvijao život i prodavnica i kulturno-umetnički programi. Sve je to umeđu vremenu uništeno. Vrlo je retko da se neko vraća na selo. Mi smo ovdje imali situaciju, uvek podržavamo divna jedna mlada devojka arhitekta sa mužem koji je ekonomista. Otišli su, napravili farmu koza, proizvode kozi sir,
njihov sir je uspeo, to se prodaju mali komadi po 500 dinara, izvoze, ali malo je takve slučaje. Mi afirmišemo svaki takav slučaj kad neko nešto uradi. Većina napušta to. Odlaze, čuvaju stare osobe u Švajcarskoj, u Italiji. Konobarišu, tako radi prekvalifikaciju. Konobarišu u Beču, u Minhenu, ko zna gde. Traže neki život gde su uslovi života mnogo bolje. Teško ih je ubediti da se vrate. Oni to selo sa tim zadruženim domovima vide kao propast. I od toga žele da pobegne. Sad ti pokušavaš da ih vratiš, jer bez toga Srbije nema. Nema. Ali hajde ovako da budemo realni. Uopšte u ovim stvarima mi pričamo tek unazad par godina. Čekaj, zašto ovo nikom nije... I tek počinjemo da radimo. Čekaj, zašto? Evo recimo, niko nije obraćao pažnju do predno 7-8 godina kad su vladari Srbije bili iznenađeni što je Srbija ostvarila tada 2 milijarde evra izvoza od poljoprivrede. Niti su šta ulagali u poljoprivredu, niti su imali ideju, niti ih je to zanimalo. Oni su se bavili velikim stranim investicijama, dovođenjem nekih multinacionalnih kompanija gdje su bile i provizije, gdje je bilo to. I oni kažu, pa je moguće da evo, bez ikakve pomoći poljoprivreda ostvaruje takav prije. E tek tad su se oni zainteresovali, su vidjeli takav 2 milijarde im se pred očima je zaigrao. Činilo se značajnim. A dobro, evo, sad smo rekli milijardu ili dve poljoprivreda, još jedan sjajan izvozni proizvod, sjajan po znacima navoda, nije to najbolje rešenje od 66. na ovamo, to je nekih 3 do 4 milijarde evra priliva od ljudi koji su privremeno otišli u inostranstvo da rade. Svaki ministar financija to mora prvo da ima pred sobom. Ovo je od poljoprivrede, a ovo je ono što će nam naši gastarbajteri vratiti. I to je neka konstanta. Oni su manje više navikli na to. Kao to postoji. I sad se prave neke kombinacije. Ali, ajde da se vratimo. Unazad 3-4 godine menja se stvar. Evo, upravo ovo o čemu sad mi razgovaramo. Ne pričamo mi ovde prvi put. Razgovaramo, otvaramo ta pitanja. Evo i Fića. Gomila ljudi koji se bave time, ali su posvećeni ljudi i prave se prvi koraci. Mi smo prošle godine 182 zadruge formirali. To niko živi nije očekivao. Ko je mogao, kad smo rekli 500 zadruga u 500 sela? Ja kad sam to ovako definisao, onda sam seo pa rekao čovječe, je to baš malo, jel? Ali evo, za 7-8 meseci 182 i to se nastavlja. Mi svakoj od tih zadruga dali novac. Daleko bilo od toga. Znači, nekima smo dali. E sad, ovi drugi su to vidjeli. Vidjeli su šta su ti ljudi napravili i onda su krenuli da rade. I to meni budi nadu. Ovo je bistar narod. Ume, vreda narod. Hoće. Samo mu treba malo postreka da krenemo da radimo. Ja sam ubeđen da ćemo mi ovo da završimo. 500 sela, 500 zadruga. I da će zadrugarstvo da uzme maha. I obilaziš te zadruge koje ste formirali? Pa idem redom. Evo, sutra idem u Leskovac, u Zelenu zvezdu. Ne volim unapred da najavljujem. Znači, sada vidimo kako je to postavljeno, kako funkcioniše. Bez obilaska, bez odlaska, bez priče sa njima, nema od toga posla. Najteži deo je da ovo sve, sad što mi govorimo, stigne do običnog domaćina dola. Odemo mi u centar regionalni, okruga, dočekaju nas načelnici. To su lepe priče. Mi se lepo islikamo ovo, ono. Problem je da sad neko iz tih opština, iz tih poljoprivrednih službi, koje mi dobro plaćamo, ti mladi ljudi koji treba da budu vukovi na terenu, vatra živa, uglavnom završe po kafićima. Moraju da odu u sela, moraju da posete domaćine, moraju ovo čemu ti govoriš da im daju prave savete, ne tek tako. Da budu aktivni igrač toga svega. Da ima na spisku 10, 15, 20, 30 domaćina s kojima razgovara. Ali svi beže od blata. Pa beže od blata, ali na kraju to bekstvo će ih odvesti u blato. A na kraju ćemo u živom blatu završiti. Završiti, pa to je poenta. Ali mislim da smo učinili dobru stvar. Probudili smo srpsko selo. Mora da ima zadrugu. Tu nema priče. Mora da ima školu, ambulantu, poštu,
i mora da ima crkvu. Ne zaboravimo ponovo i tu crkvu. I one se prave, ali kad govorimo, nije poenta samo sazidati objekat, nego istinski da se ta zajednica poveže. Te crkve prazne, jer sve manje stanovnika u tim krajima. Nekad su bile pune i škole, i crkve, i zadružni domovi. Sad tu nema uglavnom nikoga. Ali evo ga, imamo puteve. Evo sad ovaj put što se radi prema Čačku, imamo ove dobre saobraćajnice. To su stvarno krupni iskoraci. Čovjek mora bude pošten kad se nešto uradi da kaže dobro je urađeno. Mislim, to je od opšteg značaja. To će omogućiti nama šta? Pa 2 sata nam je na sever pasoš, jel? Na jug 3,5 sata, jel? Zapad koliko? 1,5 sata vožnje, jel? I tu je već Drina. Znači, mi smo mala zemlja. Nije nikakav problem da radite na sopstvenom imanju 150 km od Beograda, da imate sva sredstva koje ima i ovaj čovek ovde i da onda subotom ili nedeljom krenete ovde za Beograd, da budete u tom istom tržnom centru, sad neću da reklamiram kom, nije bitno, ili u muzeju, ili u muzeju savremene umetnosti koji je otvoren i koji je stvarno dobar. Ali neka se opredele. Znači, mogu da konzumiraju, ajde, upotrebno taj termin, nije sve to što savremeni čovek misli da može da troši i treba da troši. Ali nije sve u potrošnji, ajde da stvorimo nešto. I ovo kad razgovaramo, milina je videti neke zadruge kako su postavljene. Videti po 300-400 hektara voća pod mrežama sa navodnjavanjem, sa hladnjačama po 3000 tona, sa preradama, sa ovim što smo sad radili u Gadžinom Hanu, pogon za preradu lekovitog bilja, eteričnih ulja, viših faza. To su najnerazvijeniji krajevi, ali osjetiš neko zadovoljstvo čovječe kad vidiš da su ti ljudi krenuli da rade. Verujte mi na reč, ne postoji ništa bolje od toga kad vidiš da u praksi nešto živi što si uložio trud. Ti si došao tamo. Neki ljudi su želeli da beže odatle, mislili da ne može ništa da se uradi. Sad dolazi i ti im nudiš nadu da može da se uradi tu nešto. Pa ne nadu, nego, ajde, mogućnost da nešto zajedno promenimo. Da ja čujem šta njih muči, a da ja kažem šta mi možemo da pomognemo. A tužne su te priče koje ti slušaš. Uglavnom, ljudi, kad sedneš s njima, pričaju o svojoj nesretnoj sudbini, žale sami sebe. Ili o konkretnim problemima koje bi volio da se reši. Pa i nije. Nije. Nisu oni sami sebe prežali. Nisu, ovde su ljudi slabiji. Ne, to je više u Beogradu. Objektivno su slabiji. Čak i bogati ljudi se žale. Slabiji su suštinski. Čvrsti su to ljudi. I oni tačno znaju šta ih muči. Jer nema šta ni udaralo te ljudi. Ma, izdržavaju oni sve. I imaju optimizma. I ta deca i ti ljudi tamo. To je sjajan, bistar pogled. Iako bude recimo 6 đaka u jednom selu iz 5-6 odelenja, ali su sjajni. Pa čuli smo i ljudi na Kosovu i Metohiji u razgovoru sa predsjednikom Vučićem kako mnogi i optimistično pričaju i kažu šta im sve malo treba da bi nastavili tu život i nastavili da rade i da mogu od svojih da žive. Vrlo malo im treba, izuzetno veruju, ajde da kažemo, u Beogradu. Veruju u Beogradu. I spremni su da se maksimalno žrtvuju. Da prihvate te uslove da žive. Ne postoji obrnuto. Nisam ubeđen da mi verujemo u njih toliko. Interesantno je bilo, ne znam da li smo ovde, jesmo ovde razgovarali sa profesorom Ševarlićem, baš kod tebe, kad smo diskutovali oko toga koliko treba novca. Pa šta on reče onda? Poslanici, većina poslanika je sa sela i oni će da dignu ruku. Ja sam rekao tada, bojim se da neće da dignu. I nisu dignu. I to sam u Skupštini rekao, ponovio sam pred svima. Odvojili smo sredstvo, on je rekao 50 miliona, ja rekao 100. Završili smo na 8 ili 9. Nisu se polomili da podignu ruku. Kad je kampanja, svi kažu da, za selo da, za ovog da. Ali od kuće do kuće idu svi. Ali praktično, kad sad treba da definišemo, da izdvojimo za zadruge, da izdvojimo za sela, za kupovinu traktora. Sve im je drugo preče. Bojim se da nisu spremni, iako su sa sela, kako reče on, zaboraviše ga vrlo brzo. Hvala bih da posvetimo pažnju i onim ljudima koji poslodavci neće,
da zaposle ili ne mogu da nađu prosto radno mesto za njih, a na tržištu rada u potrazi za poslom trenutno je više od 20.000 osoba sa invaliditetom. Kakva je trenutno situacija i na koji način ste vi rešili da pomognete tim ljudima? Pa, tu su te osobe sa invaliditetom, ali evo da pričamo, to je tema socijalnog preduzetništva, ali da je uprostimo da budemo potpuno jasni. Znači, imamo ljude na tržištu koje ti poslodavci ili te gazde ne žele da prime iz nekog razloga, različitog, ili im jednostavno nisu potrebni. To su različiti ljudi. Od osoba sa invaliditetom do ljudi određene starosne dobi gde neće nikog da zaposli sa 45-50 godina, izbegla ili raseljena lica, romska populacija, da ne nabrajam. Znači, jednostavno, on konkuriše, pod znacima navoda, i ne konkuriše, čeka posao i nikada ga neće dobiti. Recimo, u Beogradu imamo 100.000 korisnika socijalne pomoći. 100.000 korisnika. U Srbiji ih je mnogo više. Šta je tu ideja? Ideja je da umjesto te socijalne pomoći koju dobija i koju dobija iz budžeta Republike ili opštine, to je za mene neka vrsta milostinje, a i za tog čoveka, to je tako logično, omogućimo im da krenu nešto da rade. Pa neka zarade i to što bi im inače dala država, ali onda su zaradili. Ali su oni osjećaju korisnim? Naravno, osjećaju se korisnim, imaju lično dostojanstvo, a većina njih i može zaista da radi. Osobe s invaliditetom mogu da rade ako im se omogući da rade određene poslove. I tu je ta ideja otvaranja tog trećeg sektora. Imamo ovaj javni, državno preduzeće, ovo sve da ne spominjem, imamo realni, to su te privatne preduzeće, i to je taj treći sektor privređivanja socijalnog preduzetništva koji, recimo, u Evropi, u bilo koje, sad nećemo da navodimo, evo, Fića je tu u pravu, pustimo Evropu, ali tamo, recimo, do 10% društvenog bruto proizvoda se ostvaruje u takvim preduzećima. Imali smo ih i mi. To su čuveni oni desovi. Zaštitne radionice. Evo primjer. Pošte Srbije. Imate ljude koji rade, recimo, a to isto u železnici, tako u velikim sistemima. 30-40 godina, recimo, one žene koje su slagale poštu, reuma, loši uslovi rada, niska temperatura dok nije izgrađen ovaj novi GP centar. I jednog momenta zdravstveno nisu više u mogućnosti da rade, ali i nemaju uslove za odlazak u penziju. Ok, hajde da vidimo koji su to poslovi koje ti velike sistemi naručuju. Oni su, recimo, prosti, zatvornice, one za kese, za novac, za ovo, za ono. Hajde da organizujemo sa malo ulaganja u tehnologiju određenu, da to proizvodimo sami. Da ne moramo. Pa sam ja pitao, daj da vidim koliko koštaju te. Zato mi kaže, skoro pola miliona evra na godišnjem nivou. Tolika potrošnja. Koliko košta jedna mašina za pravljenje toga? 7-8 hiljada. Pa daj da ubacimo dve, da povučemo te ljude, radit će posao, zaradit će, kompenzovat ćemo ovo i osjećat će se dostojanstveno. Ja sam tu bio na putu formiranja i neću odustati od te ideje u svim tim velikim javnim preduzećima određenih tih zaštitnih radionica, gde ljudi koji su u datom momentu tehnološki nisu kompatibilni ili iz zdravstvenih razloga, jednostavno ih povlačimo u te delove. Da ne budu izbačeni na ulicu. Tako je, da ne budu tehnološki viškovi, da ne odu na ulicu, da rade, da privređuju i tvrdim. To je stvar računa da će ostvariti i određenu korist za tu firmu. I da ne žive od milosti. Tako je, pa to je osnovno. Na isti način imamo mlade ljude u Beogradu, imamo osobe s invaliditetom, imamo ovdje školu za koju malo znaju, gdje obučavamo različita zanatska zanimanja od krojača, frizera pa nadalje. Pre 7-8 godina ja sam u Skupštinu grada dovodio i ovog čuvenog frizera, Šobot zove, je? Šobot. Pa da, on je dolazio pa je donosio one haube, pa sam dovodio jednu srednjoškolku koja je gluvonema, koja završava kurs za frizera, da vidimo praktično koliko to košta ako je opremimo jednu radnju da krene da radi. Znači, dobijamo neko ko zaista radi, ko privređuje i nije, ajde da kažemo po znacima navoda, socijalni slučaj, ne dobija milostinju. Isto smo radili u Lolu preduzetništvo, pa nadalje. Znači,
To je jedan poduhvat u koji možemo da uđemo, kao i u zadrugarstvo. Jer ti ljudi, pazite, kad imaju 18, 19, 20 godina, užasno je da ceo život budu po strani. Ne treba im, ponavljam, naravno da im treba, moraju od nečeg da živi, ali poenta nije u tome da im daš. Njima treba samo podstrek i način. Podstrek da oni zarade, da im omogućimo. I zato nam treba taj zakon o socijalnom preduzetništvu, čak on i nije bitan. Napravit ćemo ga. Ali nam treba opet poslanička dobra volja, razumevanje ministra financija da kažemo da, hoćemo da izvojimo iduće godine. Evo, Marić i mediji kažu, rešavamo pitanje osoba s invaliditetom, 100 miliona evra podsticajnih sredstava, to su dobro uložene pare, da im damo da krenu u sopstveni posao. Bilo formiranje zadruga, bilo zanatskih radionica, bilo socijalnih preduzeća, oblik je nebitan. Nadamo se da će saosećanje kod poslanika prevladi, da ćete pre zakone usvojiti. Hvala. Pa ne, nije stvar u saosećanju. Ovde je samo stvar prinude. Kad kažem prinude, ne jednog čoveka, dva ili tri, nego shvatanja da moramo da učinimo nešto za ove ljude, kao što moramo da uradimo nešto i za selo. Ministre, hvala puno. Hvala najlepše na gostovanju.